Uvaženi gosti, poštovani pesnici, dobrodošli na književno veče Jovanke Jelić, izuzetne pesnikinje, jako talentovane, primljene ove godine u Udruženju književnika Srbije i ona će večeras predstaviti svoje goste, no pre nego što se oni dogovore ko će kada da nastupi, mi imamo tu uobičajenu praksu da nešto iz novinih dela da malo otkrijemo, razotkrijemo i kasnije počinjemo sa programom. Sekretar književnog kluba Mala ptica će vas pozdraviti i otvoriti večer. Sve vas pozdravljam, drago mi je što smo se okupili u ovako lepom broju, a posebno se radujemo za ovaj predivan događaj u Jovankinom životu, jer to je kruna njenog dosadašnjeg rada. I mi se posebno radujemo što je to konačno društveno priznanje stiglo na pravu adresu i mi ćemo svi biti večera svedoci toga da je to zasluženo priznanje, da ga je s punim pravom dobila i da će od sad moći da se predstavlja i kao profesionalac. Pre nego krenemo sa našim programom, mi ćemo čuti jednu pesmu Mome Dimića po našem uobičajenom protokolu. Ovo je naše drugo veče u novoj prolećnoj sezoni i mi se nadamo da ćemo se u ovako lepom broju i nadalje okupljati svakog prvog i trećeg utorka u mesecu. Evo iz Momine knjige Velike Palikuća, pesma Na putu bar jedan dan. Tako malo mi treba sva tvoja strast i moja mladost, slica izbrisana i noć jedna, i more to, pa ćeš opet stići u bari, bar jedan dan mora i maslina i majskih pržina, u koferu Kosova mnogo, i pepela Hilandara, a voz ko nekad huči niz Bosnu i Crnu Goru, zagrljajima tuđim, bar jedan dan Palermo, i koga ne zaboraviti još, more Plovče moj sveti, potavneli, blaženstvo je ne sanjati dugo za pragom doma i ne žudeti, uzdar je drugo. Hvala lepo. Evo dajemo reč Jovanki da predstavi svoje goste i da nas uvede u program. Pozdravljam sve vas koji ste došli večeras i teško mi da izrazim rečima oduševljenje i uzbuđenje i zadovoljstvo i ljubav što sam svi tu. Hvala vam. Ja bih zamolila Aleksandra Smrka da te, nego što uđemo u poeziju, uđemo u muziku. Thank you.
inače pratilac mojih večeri, tako da je večeras vime toga tu. Ja sam inače ovo večer zamislila da se pojave svi ljudi koji su doprineli tome da napreduje na putu pesničkog stvaranja. I nekako sam razmišljala da ih i predstavljam redom kako je ko ulazio u moj život. I za početak bih pozvala gospodina Ljubograda Svojedinovića, novinara, pisca, publicistu. Imajući u vidu da je nekako on prvi bio taj koji je meni ukazao poverenje da svoju pisanu reč objavim. Hvala ti, Jovanka, što si mi dala priliku da ovde prvi govorim. Čast mi je što se ovde nalazim. Radujem se zbog tebe, naravno, zbog tvoje poezije i zbog svega što si za ovih ne znam koliko godina. Od dana kad smo se ti ja upoznali, godine su više samo za mene, za svega ne. Ti si ostala to što jesi. Dakle, Jovanka i ja smo bili pripadnici iste vojske. Svako na svoj način, naravno, ali posle toga kad sam ja sticajem okolnosti iste vojske otišao, ja sam bio urednik u najstarijem satiričnom listu na Balkanu, koji se zvao Ošišani Jerž, a sad još uvek izlazi i zove se Jerž. I Jovanka i ja smo se inače upoznali u školi stranih jezika u ulici Cara Uroša. I onda u razgovoru s njom ja sam shvatio da ona ima način na koji misli, na koji svoje misli iznosi, da je to vrlo blizu, možda i iznad onoga što predstavlja način na koji se misli izražavaju kad se piše. Pa budući da sam bio urednik tamo, ja sam je zamolio da napiše neki satirični ogled na temu koju sama izabere. Ona je rekla da je to prvi prilog koji će da ide javno i ja sam bio urednik teksta Dedovu Ježu, u toj redakciji smo svi bili ne samo oduševljeni, nego smo bili naprosto fascinirani načinom na koji je ona misli i načinom na koji svoje satirične, ironične ekspresije, u kojima naravno ima i ironije i samoironije i svega onoga što čini jedan tekst dovoljno dobrim da može da bude način kazivanja o tome o čemu se kazuje i o nečemu o čemu autor način nema nameru da priča, ali to kroz tekst, ako se dobro napiše, to izlazi. I ona je napisala 7-8 izuzetnih tekstova, a onda je mene pitala jedan put, ljudi, vi mene više ne zovete da pišem. Mi nismo zvali zato što je Jer po svom običaju prestao da izlazi, pa je posle kasnije nastavio, ali je su se okolnosti promenile i sve je to kasnije otišlo na neku drugu stranu. Jovanka više nije pisala za Jež, nastavila da piše poeziju, ali kao prozni pisac ja sam uvek bio za to da se ona, pored poezije koju jako volim, ne bih rekao da se razumem u poeziju, ja pišem ponekad satirične stihove za Jež i dan danas, ali volim poeziju i smatram da ona kao autor velikog dara, kao autor, kao vrlo obrazovana osoba, kao osoba koja razume šta je to pisanje, razume šta je to iščitavanje onoga što je napisano, da ona treba, mislim, naravno, to nije sugestija, to je moj blagi predlog, da tako kažem, da treba da se bavi i prozom, jer je i tamo, da ne kažem isto tako dobra, da ne preteram ako kažem, ili možda neću, da bi na tom polju bila možda još bolja nego što je u poeziji i da smatram da za nju nije dovoljno samo ovo. Znači, ovo je neophodno, ovo je neizbežno, ali je neophodno i mislim da valja da Jovanka počne da piše prozu, da piše priče, da piše nešto drugo, jer je u tome, u njenom ukazivanje je izuzetno. Ja ne znam da ona čuva te tekstove i Ježa, čuvaš kada tako? Skrovito mesto. Da, ne čuvaš. Dobro, kao što je običaj sa daroviti pisima, oni ne čuvaju ono što su napisali, jer smatraju da to nije dovoljno dobro, uvek smo svi kritični prema sebi i smatraju da svoje najbolje stvari tek treba da napišemo. Pošto je ovdje reč o poeziji, Jovanka je rekao da svako od nas treba da pročita neku pesmu. Ja sam iz ove knjige Saglasja izdvojio dve kratke, a one su sve ovdje kratke. Jedna je sa 21. strane,
ona je omiljena tema Jovankina i pesma glasi ovako: u žiži rastanka, osmeh od porcelana, oproštenim poljupcem zdrobljen. Znači, ova pesma je istovremeno odnos prema sebi u rastanku, odnos prema nečemu što predstavlja nepouzdano, materijalno, kad se taj rastanak dogodi, i odnos prema sopstvenim emocijama koje na neki način ostaju misterija za nas koji čitamo, a verovatno i za autora, odnosno za Jovanku, kad obrazlaže na koji način mi rastanak doživljamo kao deo nečega što smo zauvijek izgubili, kao deo nečega što ćemo možda ponovo naći, kao nešto što će možda da se vrati, ili kao, kao odnos prema svemu što postoji, pa u tome što postoji mi ćemo možda da se sretnemo sa nekim koga smo izgubili ili koji je izgubio nas. Znači, to je relacija i to je pitanje na koji način mi definišemo te naše odnose. I još jedna pesma koju sam ja izabrao za ovu priliku. To je na 100. strani, dok ja dođem do 100. Evo je. Sam se sjaj iz trava naših rosnih u ranu zapečaćenu sklupčao. Između neba i nas baldahin odbrane raspuknut seno svetlaca sipa iz brižljivo sabiranog stoga skrivenih kosidbi da bela stada i crnu jagnjad napasam. Simbolika u pesmama Jovanke Jelić je bezgranična, beskonačna. Iščitavanje njene poezije je moguće na beskonačno mnogo načina, onoliko načina koliko mi volimo da mislimo tu poeziju, ne da mislimo o njoj, nego da vidimo šta je u njoj, šta je u njoj simbolički rečeno, šta je u njoj rečeno direktno, mada se Jovanka kloni direktno kazivanje, ali svakako da je svaka njena pesma u svojoj suštini ljubavna, da je svaka njena pesma prepuna čulnosti, prepuna čula i prepuna raznih emocija koje su nijansirane od otkazivanja o nečemu što možemo da pojmemo, do nečega što predstavlja samo simboličku nit za neki beskraj do koga može da dopre samo onaj ko poeziju razume ili koji misli da je razume ili kome je dato pravo da razume, a to pravo je dato svima nama. Hvala. Zahvaljujem, ljudi. I voljela bih da predstavim jednu značajnu osobu, takođe kada je u pitanju pisanje poezije. U pitanju je Jadranka Jaćimović, koja je i sama poznavalac poezije, recitator, i koja je prvo slušala neke moje pesme i podržavala me. I u prvoj knjizi poezije, izgled ove knjige je takav zahvaljujući Jadranki. Ona je radila vinjete, a Željko Radović, fotograf, je doprineo svojim fotografijama tih vinjeta. U drugoj knjizi je Jadranka napisala svoju impresiju i evo ja sada pozivam Jadranku da pročita neke pesme koje je ona izabrala. S vremena na vreme po kući, kada se u kovčeg tvoj sapletem, otvorim ga ponovo. Palim ti sveću. Prijatelje naše u mimohod zovem. Lekara i popa te pripravan streljački stroj. Glogov kolac prijde. Ne moram da brinem. Kažu, koma si pod rake dublja. Umirena, na poput opet zaboravim. Rastaviti te i kao neko pravljivo na tavanu terasu u podrum odložiti. Na police te umjesto knjiga o nemanima morskim razmestiti. I ne čekati. Života nekoliko proživeti. Dece puno izroditi, u svet ih poslati. I ne čekati. Čudom, ako sila te prirodna, komešanje neko atmosfersko prostruji, sastavi, vlastima dojaviti. Ne čekati. Zujem najdubljim, proti
protičeš kroz žuto polje maslačka. Kroz mnogostruke oči moje žute. Žuti se oblak diže i mi u njemu žuti. Hvala. Ja bih sada pozvala Kostu Ozanića, čoveka koji me podržavao i kada sam htjela da slušam psihologiju. Slušao je neke moje stihove iz tog doba, ali je zaista doprineo da kreiram svoj stil. I njegov poseban doprinos je u ovoj prvoj knjizi, upravo u vezi sa kreiranjem stila. I u drugoj knjizi, gde je Kosta takođe izvršio određeni izbor, pesama i pomogao mi. Inače, je Kosta i sam pesnik i pisac i u svakom slučaju brat prijatelj. Evo Kosta. Evo, ja sam izabrao ovde po jednu pesmu iz svake od ovih knjiga. Jovanku sam upoznao u starom Miloševom konaku u Obrenovcu, u biblioteci grada u kome je ona bila u gimnaziji, početkom jednog leta. I nekih mnogo godina kasnije u Beogradskom čitalištu u Zmajovoj ulici pojavila se sa knjigom pesama u rukopisu i tada smo sa velikom strašću oboje u tom mitskom prostoru u Zmajovoj ulici složili ovu prvu knjigu. I eto, od tad je naša saradnja u ovoj vrsti. Ko si ti? Oči su ti plodne, a ruke trome i teške. Srce ti je pritisnuto. Hoće da pukne, a ne sme. Samo bele kiše prosipaš po meni. Ko si ti? Hiljada plica izleću iz tvoje glave i prekrivaju te do grla. Pokrov od cvrkuta. Ćutiš, tek rosom svojih cvetnih očiju prskaš po meni. Ko si ti? Rečima puštam neznanim suma niz drum. Z druma u grm. Kad ga prerastem, iskočit ću. Duž okna, duž grotla, kroz rešetke se tvoje otopljene, kroz sito maski prosejavam u plodonosno hlađenje lave. Stranaci, praskozor je ti u očima umoreno. Put tvoj mačije posred doma. Drvoredi posečeni. Polja izdahnula. Ćutanje tvoje tišinom grobnom odjekuje. Tuđin si u put svoj ogrezao. Ja bih sada pozvala Maju Gojković, koja je inače moja prijateljica, ali i osoba koja je završila književnost, koja piše poeziju i koja je pisala recenzije za poslednju knjigu Saglasja, ali i za Placebo.
bih volela da teta Maja kaže neke pesme koje izabrala. Hvala. Danka, ja sam mislila da ništa ne govorim, ali to nešto moram. Par reči, ne duga. Ja bih samo ovom prilikom da kažem šta je Jovankina poezija za mene lično učinila, ne kao nekome ko je teoretičar i ko je to posmatrao sa tog aspekta, nego na ličnom planu je učinila da dobijem jedno poverenje u vlastito pisanje. Kada je Jovanka mene zamolila da napišem nešto o njenoj knjizi, ja sam tada bila studentkinja druge godine i za mene je to prosto bilo potpuno jedan izazov zapravo, kako ću ja to da uradim, pa ja još nisam ni završila, ja prosto nemam ni dovoljan vokabular da bih napisala, za to treba prvo da budem svršen student pa da čitam puno. Međutim, ja sam rekla da uzet ću, pročitat ću poeziju pa ću videti šta li ja to uopšte mogu. Međutim, ta poezija Jovankina je u meni počela da budi neke skrivene slojeve mene i zapravo je sve to što sam ja pisala izlazilo u nekim talasima mimo nekog mog nahođenja ili volje i to mi se i sada dešava kada čitam poeziju. Svaki put kada pročitam neku pesmu ili nekoliko pesama doživim to da probudim neke zaspale delove sebe. I ono što je za mene fascinantno jeste koliko je ta poezija slojevita i koliko svaki put ona zaista nešto budi u nama što prosto ni ne mogu da shvatim da postoji. Zato se zahvaljujem na poverenju Jovanki i ovom prilikom bih pročitala tri pesme iz ove poslednje zbirke poezije. Saglasja. Udarci vrata kuju, odjeci ih množeći se probijaju. I zasede se od šuštanja lišća i trava, u nedogled, rasprostiren. Na čistinu saterana, sumrakom opkoljena, očima noći, kroz hajke progledavam. Između bubnjeva ratnih, iz bedara propustljivosti, očima kobre u susret, usamljen ženski glas, skokove zmijske uvezuje. I neko ko je, u stvari, u mom životu iz detinjstva, to je Goca Simeunović, odrasli smo zajedno na ulici, ali nekako smo generacijski bile odvojene. Međutim, kada sam se ja vratila na Unku, onda smo se Goca i ja srele kao pesnikinje. I od tada smo jako bliske, i u ljudskom i u pesničkom smislu. Goca sama piše poeziju, poklonila mi je poverenje da govorim o njenoj poeziji, zauzeti ona govorila o mojoj i vidjet ćemo dok li ćemo stići. U svakom slučaju, pozivam Gocu da... Hvala Jovanka, ono što sam ja smislila da kažem, to si sad već ti sve rekla, tako da meni ostaje da pročitam pesme. Za ove dvije pesme koje sam, izvinjam se, izabrala, moram da kažem da su antologijske, ne, kao neku svoju pretpostavku, nego su stvarno antologijske, ušle su antologije. Prva pesma iz zbirke Iza ćutanja. Inače, našla svoje mesto u antologiji profesor dr. Mijodraga Sibinovića, konj u slovenskoj poeziji. Ti i tvoj nestrpljivi konj, ujedinjeni u bekstvu nesmireni, kao pred dvoboj, stajte, ti da popiješ nešto. Penušen interveco, tvoj samjenički dom. Nepozvana, ostajem napolju. Suvišna, bespotrebna. Iz nehata ostrijena ženskost.
izdrža noć. Iz zbirke Placebo, pesma koja je našla svoje mesto u panorami najveće ljubavne pesme srpskih pesnikinja. Muž moj, čovek je miroljubiv. Sa bezbroj sitnih sečiva usmerenih, na mene ne. Već na srce kanadskog bora, da me se besa strane mnogolike, mirisnim dahom smole inhalira. Pa sad ovo treće mi se trebamo da nađemo, ali znam i na pamet. Prosto, to je pesma koja je na mene ostavila najjači utisak kad je Jovankina poezija u pitanju. Mada ima tu još nekih pesama, čula sam da će Kole da kaže jednu od njih. Prosto je to, Jovanka ne daje naslove svojim pesmama. Pa meni to, da kažem, isto išlo na živce. Ali sam uzela slobodu da lično za sebe ovoj pesmi dam naslova Vaskrsenje. Naučila sam je napamet onog trenutka kada sam je pročitala, čula već ne znam ni sama. Pesma glasi ovako. U vrtu mome dobra jabuka, korenjem grli tvoje ostatke. Na stablu deca u čudu, odakle sočnost plodova. Hvala, hvala Jovanki na ovoj divnoj poeziji koju nam daje, koju nam je dala nesebično. I hvala joj što smo prijateljice. Želim tako da budu. Boca je inače podržala i moj, da kažem, pesnički ili književni praktičan život, jer ja sam bila prilično po strani sa onim što sam radila i bilo mi je dovoljno da se to objavi, da se mnogo ne povezujem u književnu zajednicu. Međutim, Boca me upoznala sa ovim divnim bračnim parom, Miroslavom i Bogdankom Kostić. I ja bih sada pozvala, možete da izaberite ko će prvi. Ja ću prvo znači, inače, pesnici, pisci. Prva ću zato što čitat ću iz knjige Intime i osame, a to je u stvari knjiga preko koje smo stvari Jovanku i upoznali. Odnosno, mi smo se s njom upoznali čitajući jednu njenu priču koja je stigla na konkursu u Scenu Crnjanski i koja nije baš tamo dobila neku veliku nagradu, ali je bila izvanredna. I mi smo se tad zapitali kako je sad ovako izvanredna priča ostala po strani, a onda nam je ona dala literaturu i mi smo to rešili da čitamo jednom dok smo se vozili autobusom i to malo poduže. Međutim, mislili smo da ćemo mi to da završimo brzo, da otaljamo taj posao, ali kada smo počeli da čitamo knjigu, bili smo oduševljeni, jer jedna pesma, pa druga, pa treća, pa peta, pa jedno i ništa ne fali i sve su savršene. I imali ovo sad čudo kraja, tako da ova knjiga je stvarno bila za nas pravo otkriće, a ono što je već rečeno, nemaju naslove, ali ovde su nekakav poglavlja i ja ću vam sad samo pročitati poglavlja koja su već sasvim dovoljna. Zbunjeni suncokreti, uznemirene bulke, ranjena paprat, zamišljene hrizanteme, prosvetljeni neveni, zavedene trave, uzdrhtali maslinjaci, stidljivi zimzeleni, setni vinogradi. Šta da kažem, naslovi su zaista izvanredni. Evo, odavde sam iz ove knjige odabrala tri pesme. I posle kraja našao si me povratkom svojim. Treperiš mnome, odlascima obogaćen, ja svetovima tvojim nedokučivim postajem dom. Podižeš me u naručje, obučenu venčanicu od pogleda tvojih i prenosiš preko praga sebe samog, čineći da osjećam se izabranom. Po prvi put postavljam trpezu za nas dvoje i prepuštamo se slastima reči što prezrele sa stoletnih deseta padaju po nama. Uzimaš me za ruku i odvodiš naniže, u postelju od ustalasanih dubina naših, susretom davnim izmešanih.
i tonemo jedno u drugo serpentinama vrtoglavice do dna zajedničkog, do dna većeg od vrhunca. Počinjem da verujem u ljubav zagrobnu, pre smrti, a mimo života. Ubijam te, po ko zna koji put na sudu u venčanici od tuge što mi je baci u lice za uspomenu. Svetina neka bela i kruta na optuženičku klupu svaljuje me. Uperili su prste u oko moje bez suze, poturili mi pod nos tvoju krv. Kažem da. Odjednom nemam lice i podajem se psovkama promuklim od napora. Lažne mi stenje dok oni zakorčavaju pantalone. Dosta im je za ovu noć. Tebi nije. Smeješ se življeno ikad, ogrnut zorom, bez jutra. Neću na kratka. Kako nam se pogledi guraju, kako padaju i blatnjavi ustaju. Mozak mi je tek grumen vlažne zemlje. Osećam kako mi pritiska oči, kako ih gnječi i sahranjuje. Ja nemam ništa, sem strepnje. Stojim, stojim i čekam. Svako pesnikovanje ovde u književnom klubu Mala ptica uvek iznedri po nekog nadasve talentovanog pesnika. Tako i večeras imamo Jovanku Jelić. Mi smo joj zbog tog njenog talenta objavili knjigu Saglasja. Izašla je u izdanju književnog kluba Mala ptica. I kao što reče Maksim Gorki, poezija treba da bude takva da je rečima tesno, a mislima prostrano. I baš evo, suočavamo se večera sa tim. Ti i ja, salto mortale, niz godine duge, tiho klizanje u ponor, u stalnost, uspomena. Među nama smeh, mreža sigurnosna. I pesma koja je na mene ostavila najjači utisak, najbolja pesma, ako smem da kažem, a sigurno se neće složiti, su tvoje sve najbolje pesme, ali ovo je svakoga jutra grob svoj preskočim čio. U nabavku krećem i biram, biram, život odlažem, smrt da zavaram. I evo još jedne. Da li znaš kako je kada zavesa kao giljotina padne i ti presečen propadneš u međučin? Umesto aplauza, tutanj odrona i tako urušen izdah si samo žrtvovanog zamorca i ne znaš da ima još, jer tvoja te smrt tek proba. I naravno, kako to već ide, od ljudi do ljudi, zahvaljujući Miroslavu Bobanki, upoznala sam divnog čoveka i pesnika, Radomira Stojanovića, koji mi je opet pokazao poverenje objavljujući pesme, a sada i priče. Glasno. Onda se ipak daleko čuje. Poštovani ljubitelji poezije, dobroveče. Draga Jovanke, hvala ti što si me pozvala da učestvujem u predstavljanju tvoje sjajne poezije, jer velika je čast družiti se sa Jovankom Jelić i njenom poezijom. Ja sam nekoliko puta čitao njenu menu zbirku Saglasja, koju je objavila Mala ptica, i verovali da sam uvijek iznova otkrivao nešto novo i osjećao sam kao da sam u nekom toplom domu. Poezija koja ima one, kako bi rekao,
vodoskoke i požare koja i pesnička iznađenja, što mora svaka prava dobra poezija da sadrži. Vi ste vidjeli iz pesama koje su kolege pročitali ovde, a vidim u publici da je 90% pisaca, pesnika i oni koji nisu sigurno će propevat, da se zbilja radi o velikoj poeziji. Ja sam danas još jedan put se vratio ovoj poeziji, tako me rukla, i onda sam iz poštovanja prema Jovanki ovoj poeziji jednu malu impresiju, tako to je kratko, mislim da vas neću ispoštovat ću vašu pažnju. Iz svežeg duhovnog Vitikovca jate se čudesni stihovi zbirke saglasja pesnikinje Jovanke Jelić i tvore zrelo i uverljivo poetsko tkivo. Ovi stihovi sijavaju neobičnu energiju i njena autorka nas uverava da ih je ubrala sa onih predela na koje pre nje niko nije kročio. Pisana pod visokom duhovnom temperaturom, ova poezija predstavlja ogromnu kondenzaciju pesničkog iskustva i sna. Ona nas treba da joj se ponovo vratimo i da je iznova doživimo, a to je odlika prave poezije. Zbirku sačinjavaju 8 ciklusa, govorim o zbirci saglasja, i svaki počinje motom koji znači pravi lirsko-filozofski medaljon. Ugločani i svedeni, krcati svežim metaforama i sintagmama, slikama i porukama, ovi će stihovi i u budućnosti predstavljati prave bisere srpskog pesništva. Jer oni se, poput koncentričnih krugova, šire u beskraj i zapremaju ona lirska čvorišta koja usložnjavaju poetski doživljaj i na nov način govori o nama samima, svetu i vremenu. Navešću samo neke sintagme i metafore koje potkrepljuju ovu tvrdnju. Kameno propinjanje, drhtav breg, odronjena praznina, preplašena cvetanja, preplanule reči, zimski korak, metalni glas, obelisk kože, tamnica ožiljaka, škrgut gvožđa, vidovite kosti. Mnoge pesmove zbirke imaju antologijsku vrednost, ali i pojedinični stihovi izdvojeni siline sjaje posebnim sjajem. Evo nekih. Od šuštanja lišća i trava u nedogled se prostirem. Jedan stih kaže, kroz kajke progledavam, vazdušpasto srce planine. U jednoj ljubavnoj pesmi stoje stihovi, jesenja noć i letnja tela. Bože, kakva poezija. No, nisam završio, Ali Bože. Ili da, kakva poezija. U listu palom između nas trag sunca. Dok sam čitao zbirku saglasja, osjećao sam se kao da se nalazim pred rekom kojoj sa sigurnošću ne možemo da odredimo virove, vrtloge i gazove, ali naslučujemo da je plovna za jedno novo iskustvo i brodove koji tek treba da se porinu. Evo još nekoliko stihova. Ne rušim, ne gradim, u meni se stiče pribranost rastinja. Usamljeni ženski glas, ove smo stihove već čuli, mislim da je Maja pročitala, usamljeni ženski glas kokove zmijske uvezuje i svet objavljuje da još nije svanulo. Jednu kratku svedenu pesmu navešio u celini. Spokoj prenagreni u belom vezu krvari ruža. U ovoj poeziji sretamo i vojnika koji je pobjedom svojoj osmehnut. Iz ovih stihova vidimo da se pesnikinja Jovanka Jelić ne nalazi na periferiji, već u matici života, zato tako uverljivo svedoči o čovekovom trajanju i udesu, nadama i snovima, zemljama i ranama. Jednu metafizičku stud poništavaju stihovi. Pojavio se brod koji čeka pogodan čas da isplovi u nas.
I sasvim na kraju želim ovom poetskom brodu Jovanke Jelić srećnu plovidbu i čestitam joj nedavni prijem u Udruženju književnika Srbije. Čestitam. Ja bih sada pozvala opet Aleksandra da nas malo rastereti ovih grižnih stihova. Zahvaljujući gospodinu Radomiru Mićunoviću, koji iz zdravstvenih razloga nije mogao da dođe večeras, ali kojim sam jako zahvalna, jer upoznala sam pesnikinju čiji stihovi su mi veoma bliski, tako da sam učestvovala u predstavljanju njene poezije, ona se takođe uključuje u predstavljanje moje, i imala sam potrebu da se Jelinka večeras pojavi sa svojim izborom. Ona je inače bila novinar nakon završene književnosti. Hvala Jelinka, ja sam htjela da, nadovezujući se na Mićuna koji bi rekao, to je bila ljubav na prvi pogled, da se ništa ne radi drugačije nego. On je jako drago i pogotovo što sam videla, pošto iz skromnosti nekad ne verujem sebi, pa sam videla da mnoge kolege su zadivljene Jovankinim metaforama.
poređenjima. I ja sam se usudila, pošto su svi već sve rekli i analizirali i svoje emocije izrazili, podelili sa njom, da samo od njenih stihova poređam i napravim pesmu koja, vidjet ćete, fantastično zvuči. I pogotovo što je ta jedna pesma nekako baš odgovarajuća za ovo neko stanje koje je Jovanka i njena porodica doživjeli ove zime. Pesma se zove Besprekornost tuge. Inače, izvinjavam se, ne ustajem je na drhtavom bregu osmeh porcelanski. Napuštena čekanja, bebušenje peska, srce vazdušasto. Crno ćutanje, vlaknasta priviđenja, zmisli skokovi, lebdeći koraci. Preprašena cvetanja, sleteli promašaj. Besprekornost tuge. Pomama osame, srce vazdušasto, ruke zaigrane, večeri umiljate, žareći oblaci, iščašene kuće, preplašena cvetanja, pomama osame, zaceljujuće vreme, opali anđeli, prokupljuje bol. Verujem da ste već malo i dosadno od naše analize, jer ipak prepisati pesmu znači malo uništiti onu njenu lepotu. Ja to ne bih želela, ali čitajući njena saglasja, mene su girnule dve pesme. Ona naravno ima daje broj, što opet po Vuku ne treba brojati, nego vrednost reči. 36. i 37. pesma, gde ona kaže: poneka kratka reč odveć oštra, da se prećuti, preko snega preleti plamenom pomodrelim. To nije hrabrost postanja, to je sečivo spoznaje, giljotina u grudima. I sledeća: iz reza njiše se stužen metalni glas, zveketom novčića bačenog u bunar želja vraća se. Ja sam tu videla njenu, kao i koliko pesnika ranije, da sad ne govorim, prvo od knjige Postanja, na početku beše reč, pa do Danojića, Muke s rečima, pa do, sad sam malo stala do Branka Miljkovića, ubi me prevarila reč i tako dalje, da se i ona u stvari, tražeći tu reč koja može nekada bude sečivo, može da bude čak giljotina, pa do toga put te reči, koliko stvaralac tražeći reči da izrazi emociju, da izrazi svoje doživljaje, da izrazi ljubav na kraju i u tom traganju za ljubavlju i lepotom, to je i svrha i istinom pesnika. U sljedećoj ona kaže da se ta bačena reč, ako ne nađe sagovornika, ona je bačena kao što novčić da nam ispuni želju, buna vraća se ako se želja ne ostvari. Tako da, to je jako u jednoj hiperboli, ona jako lepo rekla da od nastanka pesme do objavljivanja, do knjige je jako veliki put i puno ima sečiva i puno ima tuge i bola i kroz svašta pesnik prođe, ali mislim da Jovanka kao stručnjak, to smo zaboravili svi da kažemo, za dušu i lekar za dušu, ona ipak nekako nađe put i do naših stihova i do naših duša i zbog toga je ona jedna draga i kao ličnost i kao pesnik velika, naravno to nije moje da prosuđujem, ali u svakom slučaju jedna mudra i divna žena. Ja joj se zahvaljujem što sam imala priliku da kažem nekoliko reći o njoj. Hvala Jovanka i sve. Hvala. Ja bih sada pozvala gospodina Vida Tomaslavarića, koji inače pisac, pesnik, dugogodišnji urednik Radio Beogradu i recenzent poslednje knjige Saglasja. Najnovije. Tako je, tako je. Nije poslednje. Ne daj da. Tako da, zahvaljujem Vidaku na učešću ocenjivanje moje poezije i sada vas pozivam da
Nećete zameriti ako sedim, jer imam problem sa Centrom za ravnotežu. Pa evo, čućemo se, Stajo, ili ne, čućemo se, nadam se dobro. Iz svega ovoga što se čulo, sasvim je realno da je Jovanka Jelić ušla u književničku organizaciju Srbije. Pravo da vam kažem, nenametljivo, tiho kako vade i živi. I tim nekim svojim postupanjem, životom, manirom nekim, čini mi se da gradi jednu osobenost koja će držati. Dobro je što je tako. Ja sam, dakle, taj neki prvi susret sa njenom poezijom imao preko ove knjige Saglasja i nekolike rečenice po duši sam napisao o ovoj poeziji. Mislim da sam to u jednom trenutku i njoj rekao da me podsjeća, po dobru naravno, na poeziju Dare Sekulić, pesnikinje iz Sarajeva, ja ne znam sad gde je ona, mislim da živi u Novom Sadu. Zašto mi je skrenula pažnja? Dare Sekulić je pre 45 godina bila u jednom žiriju koji je odlučio da dodeli meni jednu vrednu književnu nagradu. Pa sam ja tu poeziju Dare Sekulić čitao, razmišljao i tako dalje. I onda u jednom trenutku kad sam se susreo sa poezijom Jovanke Jelić, došao sam do zaključka da majka rađa Bog sastavlja. Ne bi baš ovako pojednostavljivao naše susretanje, bez obzira koliko ima govornika, nego ću iz te nekolikosti koja je tu sadržana reći rečenicu ili dve, da bi prosto ono što kažem da jeste osobeno i na neki način podcrtao. Nema sumnje da je njen naum da kao pesnik dugo traje. Njeno mudro odmeravanje i lirsko oglašavanje ne tako često čini je, sasvim sam siguran, suštastvenijom i nesumnjivo uverljivijom od mnogih, jer se, nažalost, po specifičnoj težini reči, na čemu ona insistira, potonjih nekoliko decenija i ne vodi mnogo računa, ako je prejako, ja praštajte. Svesno te spoznaje na samoj uvoznoj karti knjige, kao da potpisuje svoj pesnički testament. Pročitat ću vam to, to se ove večeri nije čuo, a već ti prvi stihovi su mene zaokupili i odredili moj naum da o ovoj knjizi kažem nekoliki rečenica. Dakle, ona predočava čitaocu da svakog trena reč po reč učvorava, a izvesno je što se učvor vešto uveže, teško je predvojiti. Njeni stihovi su značajski skladno oblikovani i uverljivo lirski intonirani. Pa će reći na početku knjige, tren po tren rasparan, reč po reč učvorava. Udarci vrata kuju, odjeci ih množići se probijaju. U zasade se od šuštanja lišća i trava nedogled rasprostire. Da ne bismo preterali, mnogo je govornika, da iskažem pred vama istinsku zahvalnost što mi je, što me uključila u ovu priču, što me pozvala da kažem nekolike rečenice i da je obavešen da nastavi sa pisanjem ovakve poezije. I ne znam ko je pomenuo, čini mi se negde na početku je pomenuto. Dobro bi bilo, osjećam to negde u sebi,
da nastavi sa kratkom pričom i da se tu negde širi, nikad ne zapostavljajući ono što je nama približio. Neka je srećan ulazak u književničku organizaciju Srbije, puno knjiga, dobro zdravlje i toliko od mene. Ja bih pozvala Snežu Popović, pesnikinju, sa kojom stalno, što radimo zajedno, razmenjujem utiske o poeziji, ne samo uopšte, nego i o Snežinoj poeziji, i o mojoj, tako da evo neku pesmu koju je izabrala, možda da kažem. To je pesma koja po meni govori o tome kako ti jednostavno umeš da prepoznaš i da nađeš neki žar ispod pepela i da duneš lagano u njega, što se tiče ljudi uopšte, kako neke velike probleme lagano da rešavaš. Bar nama velike. Za vikend dišem, trudove nebrojene. Jedan skalpel, masovna grobnica i osmeh za naslovnu stranu. Ostalim danima, tajno, po bankama speme peva, da osamljeno seme ne izgubi vezu sa ljubavom. Ptica krošnjom zarobljena, padanje plodova zrelih, lepetom krila zaklanja. Sada bih pozvala jednog pisca, dragog čoveka, nada se skromnog i skretnog i jedva sam ga namolila. Da ipak učestvuje javno, jer radi se o gospodinu Draganu Stanišiću, čoveku dobre proze, koji me podržava kao i Ljuba, kao i gospodin Slovarić i u pisanju Bračke priče. Tako da, evo, Dragane, vidi šta ćeš sad. Ja ću, kratko ću reći samo dve osnovne stvari sam htio da kažem. A prva, mislim da je već u predugovoru za saglasje gospodin Maslović što već napisao, a to je ta izgrovitost stiha, ta svedenost stiha i, eto, reći ću slobodno, jedna nevjerovatno originalna i ubojita metafora. Ja skoro da sad razmišljam gde su ti uzori, pa recimo ne čitamo više Federica Garciju Lorku koji ima neverovatne metafore i ta jedna, međutim, originalnost koja ima jasnoću, to je ono što je meni veoma značajno, jer ta jasnoća je jasno pokazala da Jovanka može i iz jedne hermetične proze, da pređe u poezija da pređe u prozu, jedan kratak metar, u kratku priču, zato što je vrlo važno da postavlja tu vrstu komunikacije. Njene metafore su jasne, recimo, ja ću druge da navedem, Savanu noći. To je čudesno, mislim, ono, te gipke zveri kad jaganjci utihnu i kad čujete samo te šumove, ja mislim da je nevjerovatno jako. Ja nisam to pročitao, niti ću, ne verujem, toliko je originalno. I recimo, spirala grljenja. Znate, prosto vidite tu spiralu zagrljenja. Ali ono što je mene oduševilo, to je ta, mi smo pričali o toj reči, to je reč propustljivost. Ta metafora koju ona u nekoliko navrata, čak prošao sam tri puta u saglasju, jako crveni vir propustljivosti, iz Bedara propustljivosti i iz jedne pesme koja se odnosi u stvari nešto što je sad postalo dosta moderno, izašla je i ova knjiga Arzamas, upravo o demenciji, o jednom problemu koji je sve veći i koji je strašan problem, jer svi imamo već stare roditelji, već su
sve se polako pojavljuju u tim bićima, u tim neke šupljine, neke pukotine i mi sad vidimo te ljude i mi znamo, ali opet oni nisu to što, a oni opet pokušavaju nas da dokuče, da nam se približe i to je jedna vrlo, kako bih rekao, bolna situacija. Ja ću ja pročitati ovu pesmu na strani 87. Kaže ovako. Na međi virova i disanja, senka si Svenova tata. Propustljiv, obnevideo širom, ti ipak hteo si da dođem, da dodiramo se vetrom. Tata. To je taj pokušaj da, ako već ne može nečim čvršćim rečima i tako, barem tim dahom, vetrom, mislim, strašno je potresno. I druga stvar koju sam htio da kažem, to je koliko vešto barata u okvirima te ljubavne poezije, odnosno sa, u okviru tog erotskog dela poezije. I mene to podsjeća malo na tu uzor je fantastičan, reći Amerika Jong sa knjigom pesama koje razbila sve, a to je voće i povrće. Jedna strašna zbirka gde vi prosto ste zgranuti do koje mere. To ima, upravo to posjeduje i poezija Jovankina. Sveštena Jovanka sve vreme pokazuje stvari kako je do tog saglasija teško doći, kako je teško pronaći tu rezonancu. I koliki u suštini, što to je rekao Erich Fromm, kaže, ljubav je intenzitet i kontinuitet pažnje, pazite, pažnje prema drugoj osobi. Sad u ovom vremenu, mislim, kad živim, ono strašno rastrzano, nemaš vremena, mislim, i sad pažnja, i još kontinuitet, i koliko tu stižemo da čujemo tu povratnu jednu u tuđinskom srcu svoje čuliške, bih rekao Branko Miljković. O toj težini, to je, mogu bih nekoliko da navedem, ali eto, ja ću da završim u tom videu i poželim eto, da taj ulazak u udruženje književnika sa srećom i da redovno plaća članarinu. Ja nisam plaćao već od 98. tako da se ne ugleda na mene. Ovako, izdržite još malo. Šta nas čeka? Čućete na kraju dve priče kratke, pošto ne svi guraju te kratke priče, a ja se jadna otima. Ali pre nego što kažem te dve priče, ima jedan čovek u mom životu, zove se Branislav Jelić, koji je bio, pa nije bio, pa je opet. I on gostuje u ovoj knjizi na početku, iza ćutanja, ima počasno mesto i pozvaću Miru Gorički, koji je inače žena od reči, znači, ne samo zbog toga što je završila književnost, nego inače od reči, pa je došla večeras, iako joj baš nije lako. Zamolila bih Miru da pročita jednu Banetovu pesmu, za kraj što se pesama tiče, koja je znači zastupljena u knjizi Iza ćutanja. Hotel pogled na more, juli 83. Jutro, bez zapadnog vetra, popodne će biti žega. Prepolovila plavo nebo kula Lafayette. Mačke na trgu, po koji prolaznik. Paradizo još ne radi. Danas ćemo pohoditi kule Notre Dame. Spavaš. Iz ulicu Rospijal razmuse hleb. Rasprodaja kod Tatija. Versaj za posetioce ne radi. Spava. Na Concordu sutra peva Joan Baez. Nemoj se buditi, sanjaj. Kako ćeš duže živeti. Sledeći put kada ovde dođemo,
neću te izgubiti u Luvru, ljubiti u crkvi Svetog Eustahija, trskati vodom Bogura, spavaj. Sanjaj kako miriše pačuli u radnji gospođe Horvat. Ja ću pročitati, znači, dve priče. Jedna je objavljena u Stremljenima. Čiji je urednik upravo na vratima. Jeste. Žao mi je što ne možete da ostane. Pogledaj. Ništa, onda se vidimo. Od rada vas mi pozdravljamo. E, prijetno. Hvala vam. Hvala. Ja se vidim samo da nađem. Vidite da su se svi lepo pripremili za razliku. Krađa. Bez teške sekire munjevito latio, ugledavši to mlado, samozadovoljno lice bogovskih crta i čulnih usta. Taj mu je zaveo najstariju, Ljubinicu, u neku nedođiju, odakle je sada isplazio, došavši po svoju kćerčicu, poslatu u tazminu kao ulaznicu za bezbedan upad u njegovu kuću. Mala je svima ukrala srce, lopov na oca. Prvo mu se sekira našlo na doplat jer je baš deljao neke kočeve za ogradu ovcama i nije je ispuštao vitlajući njome u besumučnom trku za ovim delijom, karambašom, što je sada u jednom skoku preleteo visoki zid uz zatvorenu kapiju, jedva spašavajući živu glavu. Onom drugom, oštrijom, unutrašnjom sekirom, čim mu je pao mrak na oči, odrubio je sećanje kako je u svoje doba sa dva proverena pajtaša, pritajen u gustišu uz potok, čekao da se pojavi njegova vila, tim poželjnija što mu se više opirala. Ovoga puta pod pratnjom majke i još držeće babe. One bi je kao mogle sačuvati od njega, silnog i željnog. Kako su samo ciknule i ostale da leleču, dok je otetoj jerebici srce tuplo kao ludo na njegovom blaženom ramenu. I od tada je ne pušta. Evo, sedmoro se zdrave dece ispililo, a ni ona ne beže. Deda i unuk. Na putu s mora ka Beogradu, u poseti staroj porodičnoj kući na severu Crne Gore, kroz žamor okupljenih radoznalih rođaka, probio se naredbodavni petogodišnji glasić. Deda, čitaj mi odakle dolaze bebe. Kao po komandi, pukovnik u penziji, ispunjavajući i ovaj put želju jedinog unuka kao bespogovornu zapovest, nadglasava prisutne grlenošću nagluvog čoveka. Ne sluteći nagazne mine, škakljive teme dečijeg akutnog interesovanja. Tek kod konkretnih opisa muških i ženskih polnih organa, te navođenja raznoraznih naziva od milja za iste, kao i onih medicinskih, zatečeni se čitač naglo utišava, muljajući u nerazgovetnost, na šta ga maleni komandant piskavo ispravlja, eksplozivno ispaljujući stidne reči uz bunjene uši trenutih raspričanih gostiju. Videvši da je vrag pojeo šalu, sramote, što će ljudi pomislit, iskusni se prvoborac munjevito odlučuje na oprobani diverzanski manevar, odvraćanje pažnje. A da malo pucaš kroz prozor iz dedinog pištolja, znaš onog što je zakazao u rukama nemačkog oficira, samo onda i spasao dedi život. Mali despot je u trenu zaveden u do tada nedopustivu akciju. I gromoglasni hici pobedonosno zaglušuju prethodno izazvan nadirući tajac, a zabludeli potomak je vraćen na ratničku stazu.
hvala vam svima što ste učestvovali, što ste prisustvovali, izdržali, bili pažljivi. Šta da kažem, zaista vas sve volim. Zdravlja i lepota. To je to za večeras. Dragi prijatelji, poštovani pesnici, sledeće veče nam je 21. februara. Ja se nadam da će Branislav Veljković, sekretar Udruženja književnika Srbije, da nam ispuni tu želju da ima svoje veče ovde. Pa eto, računajte na nas. Hvala vam svima. Ostanite samo da se malo poslužimo.